Dobroveče. Ja sam Nađa Malinić iz osnovne škole Nikola Tesla. Trenutno se nalazimo u sportskom centru Spence. Za par trenutaka, zajedno sa svojim drugaricama, predstavit ćemo našu koreografiju koja je pobedila u projektu Tvoj lajk za naš ples na žurci za osnovce. Tutte va tutte rose, tant que je l'impose, dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez. Pozdrav, danas smo sa Nađom koja je juče nastupala na Spensu. Nađa, reci mi kakav je to bio nastup? S obzirom da sam zajedno sa svojim drugaricama iz osnovne škole Nikola Tesla otvarale smo žurku za osnovce sa koreografijom koja je pobedila u projektu Tvoj lajk za naš ples. Tvoj lajk za naš ples, reci mi šta je to? To je projekat u kojem je potrebno da okupite od 2 do 10 igrača i da smislite koreografiju u određenom roku i pošaljete na Savez za sport i sve što je potrebno jeste da ljudi glasaju i lajkuju koreografiju koja je okačena na YouTube. Reci mi, koliko trenera imaš pred nastup? Pa, s obzirom da ovo juče nije bilo neko veliko nastup i takmičenje, nisam imala uopšte tremu, a sumnjam, mislim da nisu ni moje drugarice imale. Aha, dobro. Reci mi, koliko tebi znači ples? S obzirom da ga treniram 7 godina, ne mogu da zamislim sebe bez plesa ili bez jednog propuštenog treninga. Za mene ples znači skoro sve i mislim da nastavim time da se bavim. U redu, hvala Nađa. Đaka reportera Nikola Lukić.